Šumenkova plovidba. Kukuljaš je nagovorio narod u oazi da nas baci u tamnicu. Naumio je da zavlada oazom glumeći velikog proroka, ali istina je pobedila i on je pobegao. Međutim, Plavojka i mi pobegli smo iz zatvora i vratili vodu u oazu. Tako smo dobili ključ za izvor zemlju koji nazivaju legendarnim blagom. Žako, kuda sada letimo? Mapa kaže da je ona stena baš ova. Sigurno? To znači da ubrzo stižemo do mora. Osjećam morski povetarac. More, mi vidi more. Da. Korko, okean, vidro! Zaista! Okean! Tako sam čeznuo za okeanom. Neobično je da si ti na mostu, vidro. Pa, ni ja ga nisam video. Gledajte, neki čudan oblak. Vreme se menja. Šta to može biti? Buka motora. Možda je kukuljaš. Škorpion! To će vola promašaj. Nisu li bolje, Đole, ne razbacuj ih! Jasna. Jok ne pogađa. Mora da budemo iznad njih. 45 stepeni desno, daljina 50 metara. Đole! Te bombe nisu besplatne, nemoj da promašiš u Ja nikada ne promašim. Nemoj da omaši, Đole! Zaveži, Bole. Živa dosada. Nisam ja mali. Đole! Rekao sam da ne tračiš bombe, zar nisi čuo? Znam, bestraga mi glava. Sad. Upao je u očajanje. Odbit ćemo cenu tih bombi od plate. Balona ne probušim! Uspeo sam gazda i... Uspeo sam gazda i... Sami ih u budžak! Bole, desno! Svaća gazda! Nateraj ih u more! Đole, završni udarac! Ja kako? Žako, pogledaj ono! Ako nas to pogodi, onda smo gotovi! Ne. Pokušat ćemo nešto. Ne, Bole,
desno, desno! U redu, desno je na ovu stranu. Ne, na ovu drugu stranu. Ne, baci mamo! Ne, uzmi je! Ne, da probali! Da, prekasno! Prekasno! Žabko, spuštamo se na vodu. Nespretnjakoviću jedan! Nespretnjakoviću! Pa zgodate li vi moj položaj kako ovo da objasnim velikom gazdi? Đole nije mislio ništa loše, gazda, ništa. Omokni! Ne treba mi tvoje mišljenje! Ni ti nisi manje odgovoran za sve! 40 malih bombi, jedna velika, plus popravka broda. Pa šta vi mislite koliko to košta? I sve upropašćeno, boli me glava. Možda ste nazebli, šef. Pomokni! Nigde ništa, samo more. Plavka! Šta je bilo, Žabko? Ništa posebno, samo sam razmišljao kako si ljupka. To je sve. Hajde, Žabko, ne budi smešan. Pa, Korko, kako ide? Za sad ništa. Baš je ugodno na moru, tako je mirno i pre svega nije visoko. Plavka, ne možeš da siđeš od ozgo? Plavka! Neko je u moru. Jesu li dobro, Plavka? Ha? Hvala, Žabko. Žabko! Lara, princezo! Ej, baci mi pojas! Hvataj, hvataj! Sad nas privuci! Ovo je čudno. Bolje da ih odmah izvučemo. Bolje da ih odmah izvučemo. Žabko. Korko, otkud šumenko velika brzina? Da li si nešto prepravljao, a? Možda? Ne, nisam ništa. Ništa. Onda su me ga juri bez kontrole. Da, svejedno. Ispitat ću nešto. Šta je to? Moj štab za pecanje. Neće da izađe. Nešto se upecao. Sudeći po štapu, to je nešto veliko. Kolika riba! Nije to riba, nego ubica. Ubica?
Jedna vrsta kita poznata po prgavoj naravi. Ako se ovako nastavi, Šumenko će se raspasti na parčiće. Ne vredi. Ubica je suviše jak. Ne mogu da ga izvučem. Pa, pokušat ćemo posljednje sredstvo. Budi oprezan! Žabko! Suviše je opasno! Ne brini! Žabko! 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 Dobro je on, Plavojko. Kao što si vidjela, on je dobar plivač. Kakav grozan doživljaj. Plavka, Žabko! šta radiš? Ti, tako si me uplašio. Ostrvo na vidiku. A? A? Kako jaka struja. A? Ole! Vidro diže taj kamen s mesta! Hoćemo da uzletimo, a? Vidi one talase, tamo su se sami grebeni. Ako plovimo, naletet ćemo pravo na stene. Razumeš? Ovo je baš hitan slučaj. Žako, pogledaj tu struju. Šumenko će uskoro udariti u greben. Udarite u greben! Udarite u greben! Udarite u greben! Vidro! Iš. Vidro! Loži, to nije dosta! Nije dosta! Kako da ložim kad nemamo više drva? Kako da ložim? Možemo i da poletimo? Nisam siguran, ali nema drugog izbora. Gorko, udarit ćemo u stenu! Znam! Dižemo se, mada je to rizično! Sad više nema drva! Zar ne možemo, Gorko? Još malo! Leti, molim te, molim te. Ne, Žabko, ne možemo se više podići! Jeste li dobro, a? A, Vidro. Plavka! Šta je sa njom? Možda je negdje zadobila udarac. Valjda nije mrtva, a? Nije. A gde smo mi to sad? Ide malo da osmotrim ostrvo. Gorko, brini se za nju. U redu. A? Kako ostrvo?
Biće teško preći ovaj okean. Ej, ima li koga? Još se ne budi. Ne. Daćemo joj nešto da popije, neki lek. Na Šumenko ima potrebnih stvari. Idem odmah. Doneću. To će biti to! A, Tručko! A gde je Plavka? Plavka! Ej, plava princeza! Plavojka! Princezo! Plavojka! Princezo, Plavka! Princezo! Koliko? Bojim se da je kukuljaš ostao Plavojku, a? Kukuljaš? Je li u redu, Ćale? Čale? Pa, dobro je. Zbilja ćeš da mi pomogneš, zar ne? Da, obećavam ako je predaš kukuljašu. A kakav je on? Vrlo dobar momak, uskoro će stići na ostrvo. Je li gotovo, Ćole? Aha. Slušaj, Ramo, otkrio sam gde je princeza. Krećemo! Šta je to? Evo. Đole, ovo ćeš morati da objasniš. Pa ne znam, nija gazda. Pogledaj tu struju, ona nosi naš brod. Tamo je ostrvo, a ispred njega strašni greben. Ako naletimo, brod će otići u parčiće. Diži brod! To je nemoguće, gazda! Nemamo balans! Nemamo! Diži kad kažem! Moramo stići do ostrva kako znamo! Kakav doživljaj! Ćale? Jesi ti kukuljaš, Ćale? Da, ja sam. Ja se brinem o princezi. Ja, znači o tebi je govorio gospodin Glasnik. Čuj, dovedi je odmah ovamo. Ne, pre toga ćeš prihvatiti moj uslov. Kakav je to uslov? Da me odvedeš s ovog ostrva. Pa to je lako. U redu, prihvatam. Pošto predaš princezu, na redu smo mi. Šta to reče? Srećni smo što je princeza pronađena. Za uskrat, gde je princeza? Pođi za mnom! Pitam se, kuda su otišli Plavka i Žabko? Hej, zašto jednorog
živi na tajanstvenom ostrvu? Baš se pitam. Ej, starac ovo, zašto? Pa, ne znam, danju mi se spava, pitaj nekog drugog, eto ti. Da li ti znaš zašto jednorog živi na ostrvu? Pojma nemam. Starac vranac? Starac vranac? Starac vranac. Znaš šta ti hoćeš od mene? Vidiš da razmišljam, a? Izvini što sam te uznemirio. Zašto li jednorog živi na takvom ostrvu?